Zato što prvo Kristina i ja smo na sudu, to onog momenta kada se Luna, kada čuje za to, vrlo teško će to pasti. Ti si tužila da. Kristinu u vezi sa čim, zbog čega? Mislim, jel pa, to se govore, te detalje toga? Aha. Ugrožavanje onog, ne znam, sad pravno zaboravila sam. Od toga nema ništa. Iz realitija tužbe ne uspevaju, pa znači ne, ona nisu validne. Ona je meni pretila van realitija. A van realitija? Da. U redu je on. Sad naravno na policije da utvrdi, pošto ona tvrdi da joj je profil hakovan. Ali da vam kažem nešto, ona je povređena i ovako sa ali ove strane, ja nisam Luna, vi je sada ja povređujete majka. Još više. Pa ne znam čime vas je toliko povredila da biste je tužili, stvarno mislim. Miljanu su isto povređivali, sad tužbe bi bile i tužbe. To je reality, to mora da se shvati da je jednostavno svako igra znači, svoju igru. Znači vi smatrate da sam ja pogrešila što sam tužila nekoga ko mi je pretio batinama? Ili već nekim čovekom koji treba... Do toga ni slučajno ne bi došlo, to je devojka rekla u afektu, besna je. A da, ovo za razumijem. Razumite i nju. Razumite i nju, kako se ona osjeća i ovaj. Mislim da nema potrebe za tim. Se čini, ona je meni tiha, povučena, yes. Fina, mila. Yes. Kome ona može da preti, ona da se je, njena da, pretnja... Slavim, evo je vaš sutra se slaže. Da. Pretnja, pa šta? Jeste, stvaja. Dobro, fina, sva je sitno naša. Meni je slatka, meni je slatka. Ja ne fino mogu da kažem priča, sada. Sušta suprotnost od vaše čerke. Mislim, onako... fizički samo. Ne znam, meni je Kaja za sada, ali to da uđe, nikako ni slučajno ne opravdavam. Njen muž je započeo vezu, ona nakon toga ulazi. Šta je mislila? Da će on da ostavi da se vrati njoj? Ne znam. Dobro, produkcija je napravila takvu priču da ona uđe. Nama je zanimljivo, ljudi gledaju, gledanost je porasla, sve je super i to je to.